Znači lagano hodo, hodate lagano, ovo sve, sve onako kao da su... Prirodno. Okej. Okay. Okej, okay, pazimo. Kamera ide. Pazi. Hodanje. Pac. Drugo hodanje. Pogledajte jedan drugo, pogled u kameru. Odlično, idemo još jedan. Sad još par detalja, jesi bila dobra vrednica? Je, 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 bilo okay. Dobro. Ok, idemo proba. Može, kamera. Proba. To mislim? Da. Čemo još jednu? Ajmo još jednu, ali mislim da imamo dosta materijala za ovaj film. Okay. Možemo eventualno kad sam ovdje, a hoćeš taj početak da možda bi pogledao kameru nekako. Da, da, budi još jedan na početku, oko njega se vrti, što smo imali, oko njega samo blizu. Da, da, okej. Okay.